Tokom debate sajta Istinomer, u kojoj su u sali Skupštine grada još jednom svoje stavove razmenili vlasti i opozicija, predstavnici lokalne samouprave naveli su da je privatizacijom radio televizije Kragujevac sprečeno gašenje ove medijske kuće zbog velikih dugovanja. Vrlo lako smo mi mogli da dođemo u situaciju da se radio televizija Kragujevac ugasi i da 70 ljudi ostane bez posla. Ovako, 70 ljudi neće primati platu iz gradskog budžeta, kao što je to godinama unazad radio. Televizija neće služiti za politički marketing, jer vidimo u histeriju od strane omladine zajedno za Šumadiju, jeste zbog toga što je televizija Kragujevac uglavnom promovisala rezultate. I ono što još mogu da kažem jeste da smo se mi izborili u skladu sa zakonom da ona nastavi da živi. Dakle, ja ne mogu da unapred predviđam šta će da se dešava, ali zadovoljan sam zbog toga što ljudi dalje rade, što primaju platu i što ova televizija emituje svoj medijski sadržaj. A verujem da ste i vi zadovoljni, budući da tamo radi 70 vaših i naših sugrađana. Dakle, ako krene vođa na jednu stranu, vi krenete za njim. Ako krenu u suprotnu smjeru, vi krenete za njim. To mladinci LDP-a ne rade, oni svako ima svoj stav. I napokon treba dođe moment u Srbiji kada će mediji biti privatni, uređivačke politike nezavisne. Jednostavno, mislim da u ovom momentu taj RTK radi prilično dobro, prilično nezavisno. Sve političke partije su zastupljene podjednako na tom mediju. Tako da ja ne vidim problem u ovom momentu kada je RTK u pitanju. Problem je što RTK svoje vreme doveden u jednu veoma tešku situaciju. Privatizacija medija završena je 31. oktobra, a do sada je 34 od 73 medija privatizovano i dobilo nove vlasnike.